Danas govorimo o onima koji znaju šta je borba za potomstvo. Upoznajmo porodicu Kolarov iz Novog Sada. Ja sam Branka Kolarov. Ja sam Miroslav Kolarov. Sa nama su Uroš i Maša. Na ovoj slici iz albuma fali Staša. Trenutno spava. Nastavak njihove priče je samo njihov i pun iščekivanja. Pa prvih 2,5-3 godine aktivno smo se trudili da ja ostanem u drugom stanju, međutim to nije išlo. Zbog samih nekih okolnosti, obima posla, stresa, nervoze, uopšte nam se nešto nije dalo, ali se nismo toliko opterećivali. Onda kada je prošlo nekih par godina, onda smo krenuli na ta neka ispitivanja, da vidimo šta se dešava. Dobili smo potvrdu da se naši nalazi apsolutno dobri, ali da mi moramo da se opustimo, da je želja učinila svoje, da nas je savladala i da to prosto ne ide tako. Onda smo krenuli po savetu doktorke na inseminaciju. Pošto smo imali mogućnost inseminacije, krenuli smo na inseminaciju. Odradila sam 3 inseminacije koje nisu bile uspešne, opet ni tu nešto veliko nismo očekivali i onda smo se spremali za prvu vantelesnu. Prvu vantelesnu smo odradili u Betaniji i bila je koliko toliko, da kažem, uspešna, pošto sam isto nosila trojke, ali sam u 8. nedelji prokrvarila i, nažalost, spontano. Onda smo nekih godinu dana tu plivali, hoćemo, nećemo, odlučili smo se da odemo do Ferone koja se otvorila i da vidimo, da odradimo jednu vantelesnu, onako isto bez opterećivanja, bez ičega. Stigli smo tamo sa nekim vedrim duhom, nasmejani, razdragani. Sam ulazak u kliniku nam je već davao neki lep rezultat. Ja sam negde već videla da to ide i da to tako prosto mora, da će biti. Krenula sam sa terapijom. Živela sam potpuno normalno, kao da ništa nisam uradila, kao da nisam imala ni čak transfer kad sam imala, ja sam 2 dana ležala i onda smo se uputili već u druženja, u izlaske, u provode. Prosto sam želela da skrenem svoje misli sa svega toga, jer to je nešto što je osnovno kod svih parova. Ja mislim da je to najveći problem kad samo iščekivanje. Znači, treba živjeti jednostavno normalno, isključiti se svu okolinu oko vas koja je jao, zašto, mislim, susreli smo se sa mnogo pitanja, šta čekate, kad čekate. I onda smo odlučili da to sve eliminišemo. Niko, čak ni najmiliji nam do posljednjeg trenutka nisu znali da smo se spremali za vantelesnu. Želeli smo da isključimo svaku mogućnost postavljanja pitanja ili, ne znam, sad treba da miruješ, sad trebaš ovo. Znači, jednostavno smo to isključili i nastavili smo da se družimo sa prijateljima, da odlazimo, da radimo stvari koje nas čine srećnim. I prva beta pokazala je da je velika. Otišli smo kod doktora, ustanovili smo da su 3 ploda. Onda smo sačekali da malo to poraste, da vidimo, da potvrdimo da je 3. I onda kad smo videli da je 3, to je bilo našoj sreći nikad kraja. I dan danas ja mislim da kao prvi dan kad sam saznala sam trudna, tako živim. Znači, to je neki neopisiv osjećaj. Nijednog momenta nisam razmišljala da radim reviziju, da bilo šta uradim. Rekla sam, ako mi je Bog dao 3, malo je za mene to bilo teško, ja sam sitna, ali sam i tu nekako bila potpuno aktivna do poslednjeg dana. Znači, doktori su strepeli nadamnom, rizična trudnoća, dečak je bio jako nisko, ali ja sam se zabavljala, uživala skroz, maksimalno. Tako da i do samog porođaja, mislim da nije bilo, ne znam, možda sam sebična, ali mislim da nije bilo sretnije žene.